kad bi svi ljudi na netu baš kao sva deca na netu, kad bi svi ljudi na netu odlučili da ne padaju na sumnjive fore i čuvaju sve šifre svoje, jer pametan surf vodi nas u bolji online. Ne scrollaju celoga dana, ne skrivaju se iza ekrana, jer lepo je izaći iz stana na igranje svi. Kuckaju reči lepe, jer suza već mnogo se lilo. Na netu već hita je bilo. Sad lajkujmo mi, razmisle o tome šta čitaju, istinu preispitaju pre nego što nešto šeruju za bolji online. Tehnologija pruža najviše kada je koristimo odgovorno. Stvarajmo bolji online. A1. Od tebe počinje.